to objema pregovore Batrnica. Da, nema šanse. Ovi je... Trebalo stara da turska čaršija na prvo mesto da ne je blagot. Da, da, da. Blaga. Znači, ovo nije šeker pare i ovo nije... Trileće. Trileće, kako je. Trileće, da. Trileće to. Šeker pare to... Šeker pare to su... Sušerbe, tako se. Da, sušerbe su orasi. Sada će da se otvori. Tuka imate i ova vrutine. Mislim, za Bajram. Za Bajram, za Bajram, što? Možem da probate i da ne častam ne vas. Lokum. Ovo je tradicija isto za Bajram. Za Bajram, se da. Na krasni krat. Malo su oveće. Su oveće, su oveće. A tuka imate i ovako budimo naši utuća. Ja sam bio da ćeš. Super odlično. Meni mogu da daš? Da, da. Da. Ja sam bio da ćeš. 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 Da. Da.